Ču da vas pitam, može još troje za fucu? Nijemo loša ideja. Da, Rozine, ne brini. Jesi se skrljala, ali vredelo je. Nevenka je završila ekonomski fakultet. Ou, Nevenka je prava opasnica. Uzmite Daru. Majko Jugović. Dobar dan. Došli smo da napravimo popis imovine. Zoka ti je moj cimer. Serija Kamiondžije. Nedelja u 20 časova na Prvom.